Zanimljivo je, niti vi niste znali što imate u rukama, govorimo o fotometu. Niste vjerovali u početku taj proizvod. Pa ja... Ne, ja sam pročitao da je jedino supruga imala... A ona je rekla da to će svi trebati. Ona mi je rekla pa to će svi trebati. Ne? Ona, a ja sam se s kolegom, mi smo se kao kladili koliko ćemo imati ukupno preuzimanja. Ne? On je rekao 50.000, a ja sam rekao 100.000. Ne? Mislim da smo u drugom danu bili na 100.000, u prvom mjesecu na 5 milijuna i tako dalje. Sad smo, ja mislim, ono, u jednom trenutku, ne znam ja koliko smo sad, ali to su 400 do 500 milijuna, tako nešto. Tako da, da, nisam mislio da ćemo do toga doći, ali mislim, probali smo, evo, uspjelo je. Sako supruga likuje, kaže, rekla sam ti. Pa ne, ali malo samo da...